Juče su poslanici Dosta je bilo u plenumu sedeli bez maski, bez ikakvih problema, niko od toga nije pravio nikakvo pitanje. Od jutra su poslanici Dosta je bilo sedeli u plenumu bez maski, bez ikakvih problema, niko od toga nije pravio nikakvo pitanje. Predsednica Maja Gojković, predsednica Skupštine, a goru predsednicu, ovaj parlament u istoriji nije imao i sumnjam da će ikada imati, je vrhunski manipulator. Zato je njena partija SNS i drži na ovoj poziciji. Ona je pola sata pre nego što će Saša Radulović doći na red da priča, iznenada napravila veliko pitanje od toga zašto poslanici Dosta je bilo ne nose maske u plenumu. Zašto? Dva su razloga. Prvi je, nada joj je bila da će na taj način naterati Sašu Radulovića da odustane od govora u Skupštini, jer oni se užasno i najviše plaše onoga što u Skupštini Dosta je bilo ima da kaže. A postoji joj i drugi, mnogo perfidniji razlog. A to je da kao bojagi medijima, pod znacima navoda, nabace temu da izveštavaju ne o sadržaju govora poslanika Dosta je bilo, nego o nekakvim maskama